Veliki pozdrav ljudi, dobrodošli još jedan naš Tutorap podcast. Naš današnji gost je Srđan Olman, stand-up komičar, ali pre nego što vam ispričam šta sam sve sa njim pričao, hteo bih da se zahvalim ljudima koji nas podržavaju na YouTube-u, na znači, Instagramu, TikToku, na našim društvenim mrežama, naravno ljudima na Patreonu, opis Patreon linka, to jest linka ka našem Patreon kanalu je u opisu svakog videa, takođe i u opisu našeg YouTube kanala. Hvala ljudi na dugmence to subscribe, hvala puno na velikoj podršci. Što se tiče kursa engleskog jezika, on će uskoro biti, vidim da ima velikog interesovanja za tim, pratite nas na našim društvenim mrežama, bit će velika najava svega toga. Tako da, eto, što se tiče našeg današnjeg gosta, Srđan Olman, stand-up komičar, koji su to problemi, načini, kako on rešava svoje probleme u stand-upu, kako od njega traže da ispriča, naravno, kao i svi, da bude nešto smešno, koje su to sve prepreke koje on ilazi, kakva je stand-up kao forma, znači, pričali smo, naravno, i o njegovom životu, bavio se novinarstvom 8 godina, tako da, mnogo dobre priče. Uživajte u nekih blizu dva sata kvalitetnog razgovora. Naš večerašnji gost, to je današnji gost, Srđan Olman. Vozi! Sam dobio dete, jedini prostor kad imam za sebe, to je između 5 i 8. Ujebote. Dok nije krenula u vrtić. Kad je krenula u vrtić, sad imam ono celo. Ravno se tako budeš, a? Da, baš ono, od uvek sam ja to volao, to su tvoje sluške, da. Od uvek sam ja to gotivio da se budim ranije i to mi je ono... Kako je lepo slušati na ovo. Tako da, i onda mi je bila fora da tad provodim svoje vreme. I onda sad kad se budim, pogotovo sad zimi, kad se provodim tamo i krenemo, na primjer, u, ne znam, 6.15, 6.20 krenemo ka gradu, onda mi je, brate, mrak i dalje. Ujebate, da. A dobro, to je za tebe, znaš, a dobro, šta znam, svako meni je to ima teško, nešto voli. Da. Ja ne mogu, ja već kad prođe dva sata, ja već gubim koncentraciju, dva popodne. Da. Ja već, znači, meni ja tada radim neke ono stvari za koje mi ne treba mozak, znaš. I, na primjer, kreativa mi je najjača ujutru. Znači, to između 6 i 9, 10, tad se ja bavim kreativom i tada ono, vizualizujem svoje, prišao ja rekao, pričam sam sa sobom. Tako da, eto. Eto, možemo da krenemo. Spreman, jesam. Andrija? Ćao, si mi dobar? Odlično, čao. Kako si podnao ovaj sneg i ovo? Voliš divno, ti sneg? Predivno. A, te i voliš sneg. Pazi, znaš kako mi se desilo? Rođendan mi je bio 9. decembra. Opa. I da, drugari mi došli, onaj Subotice, ovi ovde iz Beograda, spavali kod mene, svi nagurali se lepo. I budimo se ujutro, mamurni. Nije bilo ujutro, ali budimo se mamurni. Kako za koga? Kao? Da. I sneg, brate mili, onako. Znaš, gledam kroz prozor, predivno. Kakve, gdje je, ovde u BG-u ili u Subotici? U BG-u, da. U Subotici sam čuo da nema snega. Posle ovi moji vratili, rekli nema ništa, smorili se. Tako da je bilo predivno. Posle išli malo lutali Beogradom, seli negde da popijemo kafu, da jedemo sneg i dalje pada, pa otrpavali auto, znaš. Znaš onu priču, da to je bilo ono kad je onaj lik otišao za Kanadu. Kako ne, da, kao jebem ti ovu grtelicu. Da. Meni najjače, znaš, ono kao, parkirano, imamo neki kao zajednički parking sa jednom firmom i, u stvari, tu sam se ja uglavio među tu firmu da mogu da parkiram. Eto, benefite zašto ga ti poznatoš. Da, jeste, čao ljudi, ja sam, Olman, da. U stvari, znaš kako je bilo, rekao, čao, ja sam onaj Srđan, kaže on, Dinčić. Jeven ti sam se. Rekao je i Dinčić, da. Da. Biću Dinčić, samo parking ako može. Tako da sam dobio sam to parking mesto i sad tu su stali moji drugari, napade sneg, pokrio sve aute, bukvalno. Ono, morali 6 auta da očistimo da nađemo naš, znaš, kao ideš redom, čistiš koji je. Hvala komšija. Da. Pustiš nekog prvi da ode da nađe auto i očisti tvoj, kao. Tako da, ma ja se radujem snegu, stvari. Jeste malo teže, znaš, kao sad vožnja, kad je bljuzgavica, malo ti baca auto levo, desno, ali... Ne, znaš šta, ja ne znam, mislim, kad ja pričam nekome kako ja volim zimu i sneg i, na primjer, kažem im, ja, brate, znaš, koji osjećaj kada... Odeš na planinu, ono, minus 27. I već na toj rečenici minus 27, a me već ono kao gleda, kao, da li si realan, kao minus 27. I, ali ja nemam, meni, na primjer, pošto ja sam strastveni skijaš, rekao sam ti pre emisije,
ja obožavam taj umor koji na odmoru, znači ako sam odvojio 10 dana za skijanje, idem 7 dana negde, ovaj, taj umor koji dobijem kada sam ceo dan na planini, ne može da mi zameni ni jedno letovanje, iako tamo sve vreme ležim i pijem nešto i ono, lezi u krevet, ustani, opet legniš na ležajku, opet ustaneš, znači ne možeš ti da sada plivaš, a realno nemam love da idem na, ne znam, one kajtinge i one... Tako je, tako materine, je, tako ono. Je. Znaš što je meni? Meni je sa psihološke strane nekako, to sam tek nedavno saznao, neko mi je došlo u glavu, da zimi smo nekako svi mi jednaki, svi smo mi. Leti se ljudi doteruju, bilduju, ribe su u kupacijem, znaš, izbacuju neke delove tela, pošto, znaš, ako ima manjak u glavi, može da izbaci nešto drugo i to. A zimi smo nekako, svi smo obučeni, kada uđemo u neki kafić, svi smo crveni, svima curi nos, svi su nekako bez veze obučeni, znaš, nema toga nekako, nema te šminke kao lete. I onda nekako mi je iskrenije to zimi. Pa da, ne znam, mislim, ja volim celu tu energiju, znaš, mislim, rekao sam ti, ja na more idem samo zbog žene i meni je zima, što ti kažeš, znači, ja, idem, ja ovako vezujem zimu, jorgan, ovaj se zove topla kuća, znači taj odnos velik, jer ti leti, nemaš tu veliku razliku, da ti je kući prehladno, tako a napolje, je, ne, a ovde imaš, napolje je prehladno, tako unutra je toplo, razumeš me, i ovaj, i taj segment planine, kad ti uđeš u neku brvnaricu, gde je ono, neki ručak, neka vatrica, dobro, tako ja alkohol ne pijem, ali ko voli ono, kuvano vino, kuvana rakija i to, to je, to, ma ne znam, ceo taj doživljaj meni... Kako si ti čudan čovek, ustaje u pet, ne pije alkohol. E, ne volim ni fudbal. Stvarno? Da. Ovaj, tako da, to su ti ono, ja nisam klasičan onaj muškarac, ali dobro, nisam gej, tako da opuštam. Tamo sam te da pita kako ti se dečko zove. Da, ne, regularno sam ono, strejcam i to je to, bro. Ja idem na more, ti sako zbog žene, ja zbog žena. Aha. Idem na more, a drugo, šta sam te da kažem ti za zimu. Ti si u boljoj situaciji, čovječe. U boljoj situaciji, da. Mada gledaš na moru, a? Brate. Ovako oči rade. Pomalo, stavim na očar, iako ne volim da nas... Da. Ali... šta je još zimi, ne znam, nešto te zaboravio sam, nije ni bitno uopšte, vidim, ja brzo zaboravljam. Da, uradio sam ovaj neki... Ćao, ja sam srđan. Uradio sam neki research za tebe, to sad popularno se tako zove, kao ne istraživanje. Dobro zvuči. Da. Ovaj, i shvatio sam, nisam to znao, znaš, ja sam mislio kao ti si stand-up komičar i ko zna iz kog razloga si ti to, u to krenuo, međutim, ja shvatim da si ti 8 godina bio, ali tako sam dobro razumeo, ovaj, novinar, i onda već sam udario gard kao, čovječ. On je glup. Ne, to, nego kao moram sad da vodim računa kakva pitanja postavljam, znaš, jer vidio sam da si tu... Nisi, sklon si osuđivanju, to sam primetio isto, znaš ono. Pre nisi... svega sebe, prvo osuđaj dobro, sebe, okay. Iskreno. Da, ali nekako sam mi ufazovano, čekaj, sad ja moram nekako i malo bolje se postavim, jer možda će da me osudi, možda će, ko zna, u nekom sledećem podcastu da kaže, znaš kada, bio sam. Šalim se. Ali vidi, zbog te osude prema novinarima i pitanjima, ja sam prvi bio novinar. Ja sam zbog toga dao otkaz, jer sam sebe počeo da osuđujem, shvatio sam da se tu kreativa završila što se tiče mojih pitanja. Aha. Ko, šta, kad, gde, kako, zašto. Dakle, to su ta neka osnovna pitanja. I razlika u novinarima jeste samo kako formulišu kao... Znaš, ne pitate, na primjer, gde ćeš imati sledeći projekat. To je sad isto nešto kao ovo, projekat. A nego te pita, tipa, kaže ti nešto on zna. Znam da si bio prošle godine tamo, da li je tačno da sledeći put ideš tamo? Tamo, dakle, da. To je isto to pitanje, samo malo drugačije formulisano. Meni je dosadilo da ja postavljam ta pitanja. Znaš, mislim, ima tu mnogo sad, i ja malo serem, ima tu mnogo nuspojava, ne znam. Radio sam za 200 evra mesečno, bio sam urednik. Radio sam 6 dana u nedelji. I tako 8 godina, imao sam 2-3 svoje autorske emisije. Radio sam dokumentarne filmove za koje sam nagrađivan za 0 para. Znači, sve sam radio samo zbog lične satisfakcije i onda sam shvatio da to više ne vredi. I onda zbog svega toga... Si bio izduvan balon ili si dalje imao tu energiju da nastaviš da radiš ili ali, je šta? Ja sam imao kreativu, ali sam shvatio neću na ovo da pucam. Aha, zato što... Da je trošim, ja sam. Da, počeo sam da se osjećam jako loše i nervirali su me svi gosti. Kogod mi je došao,
A često sam radio, ja nisam ovako namenski zvao nekog da se ispričam. Jesam kad sam imao autorsku emisiju, ali sam radio i neke druge koje si morao s ovim političarem, s ovim političarem. Mislim, to su bre lokalni političari, to su poludebili, ono svi. Da, da, da. I sad ti sa njim nešto moraš, on ti priča, ono, 10 puta je gluplji od tebe, ti mu sastavljaš otprilike šta će da odgovori, ja moram da se pravim da je to normalno. Ja ne mogu, brate, da se pravim da je to normalno i zato sam otišao u stand-up gde mogu iskreno da pričam zaista šta mislim kroz humor i to je jedna terapija. Pa da, ja mislim da je i podcast kao forma u tome uspešna. U smislu toga, mislim, ajde, ja sam to malo i analizirao, imaš ti neke voditelje koji su to prebacili u svoje emisije. Znaš, jer ja vidim glavnu razliku u podcastu i nekoj emisiji tome što je oba sad ja mogu da iznesem svoje mišljenje i pritom da mogu da ti postavljam pitanja nevezano od toga, znaš, da li nešto znam ili ne znam. Jer ja malo sad znam o tebi, sad smo se tek upoznali, ali to namenski radim da ne bi se pravilo fake kako ja nešto znam, nego ja stvarno želim da od tebe nešto saznam. Tako je, zašto? Onda je mnogo iskrenije. Zašto? Da. Ako ti sve znaš i ti mi kažeš šta znaš o meni, to često rade novinari. Da. Znaš kao, evo ti si završio novinarstvo, 8 godina se baviš sada i stand-upom i imaš 3 one man show. Ja. Šta hoćeš da ti kažem? Da, bravo, odlično si pročitala ili pročitao. Da, sve. Vidi, mislim, ja sam na početku u prvih, ne znam, par epizoda pripremao pitanja i onda mi je došao moj drugar Vuk, mislim, prvi tim koga pozdravim ovim putem i koji mi je rekao kao, znaš, možda jeste malo, možda jeste to emisija će izgledati super, ali ti nekako se vidi da kada mi postaviš pitanje ti razmišljaš o sledećem pitanju. Aha, aha. I od tog trenutka ja prestajem da pravim pitanja, pravim koncept samo šta ćemo pričati i otprilike naravno okvir neki, ali generalno gledam da stvarno vodimo konverzaciju i mislim da, da je to možda neka stara škola ili možda neko ko je to doneo, pa sad ti novinari, ja ih ajde malo i opravdavam, što jednostavno misle da to tako treba da funkcioniše i da ti ljudi koji su došli ne treba da se osjećaju komfortno. Meni prvi cilj, aj sad imamo pričamo o ovom podcastu, ali prvi cilj mi je da ti si sad došao ovde kod mene i izaći ćeš i rećeš, želim da izađeš sa takvim utiskom, e, dobro sam se ispričao. Znaš, dobro smo se izezali ili dobro je priča bila. Dve stvari. Prvo, često je mnogo pametnije i bolje slušati nego pričati. To je ono kao, slušaš šta ti pričam, na osnovu toga postavljaš pitanja. Ja gledam da u životu tako funkcionišem, da se družim sa pametnim ljudima, pametnijim od mene, nije teško biti pametniji od mene, ali opet, slušati pametne ljude i ne pričati mnogo, naravno, nekad dati i neku svoju konstataciju i nešto, možda neko i tebe sluša, znaš, to je ono kao, idemo ovako, kao piramida dole prema gore. I treba slušati šta pametni ljudi govore i tako skupljati neke iskustva. A što se tiče ovih novinara, naravno, možda nisu ni oni toliko krivi, to je kalup, znaš, i ja sam tako morao da radim. Tebi dođe gost, imaš 3 minuta za njega. Često su me zvali na televiziju i nešto se poremetilo, imamo 2 minuta. I žao mi je što, a to ću da uradim sledeći put, sešću u studiju kad mi postavi pitanje, skinuću bubicu i zaciću. Zato što kao imaš 2 minuta da budeš zanimljiv, da kažeš ono što treba i ti vidiš da si ti njima kao jabuka na traci koja samo prolazi i ona ili on, opet kažem, ajde, novinar, ne zna ni ko si, ni šta si, ni zašto si došao, nego izvoli, sedi, kaži šta imaš, ti ste mrzino, ljudi, imamo nastup, tamo i tamo i tamo, važi, važi, ona ti već pokazuje žuri, hvala, ćao, prijatno. I ti si, čekaj, što se ja došao? Znaš kao, se ja došao vama da popunjavam ono debilni program koji nemate, znaš, i onda sam u fazonu, okej, ako, zato mi je podcast dobar. Daj da dođemo lepo da se ispričamo. Pa ti si rekao kao, ćemo kao 2 sata, ja sam rekao, koliko nam bude lepo. Tako je. Znači, ne. Kao, stali smo kod... ne. Ne pravim ja pokrivalice, ja mnogo ni ne montiram, nego da, krenem, čak nekad i ostavim klapu, jer mi je to potpuno okej. Okay. To. Vidim, nešto sam sad teo da te pitam, to je različita pitanja bih teo da krenem, ali ajde da postavim ova pitanja. Prezime. U jednom stand-upu si rekao da, bukvalno ono, Ujedinjene nacije, je li tako već? Da, jeste. Interesuje me kako ti, sad ajde, ne mora da bude previše ozbiljno, ali kako ti doživljavaš ceo taj segment, pošto evo, na primjer, ja sam Manasijević i ja sam dole iz, što se kaže, poreklom Bujanovac Vranje i
I svi smo tamnoputi i apsolutno je jasno znanje od, odakle sam tamnoput sigurno. Vidi se da nismo iz istih krajeva, e. Znaš, ono, vidi se da, nas, da, da sam ja Turčin, ti Švaba. Da, da, je, tako, je, tako je, tako znaš, je. Ovaj, tako da mene interesuje kako ti ovaj, doživljavaš cijelu tu, tu svoju porodičnu priču, jer, jer si i mnoge sprdnje pravio i na baku i na sve da, moguće da, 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 ovaj, da. Ljude u tvojoj familiji. Ma nemam pojma, ne doživljavam ja to uopšte, znaš kao prezir, mislim nije da. Meni to kao nešto... Ovo je mnogo sad kao bitno. Ali ja bih volao da imam ali... tako prezime, znaš kao, Manasijević, brate, e, vidi, ide u pičku. E, vidi, dobro je za, za show business je odlično prezime. Znači, meni ne treba neki nik, ne moram biti, ne znam, da, ne moraš, prase ili da. iPhone ili šta već, ne znam, koja da, da, da. Kobila neka druga. Ovaj, Olman, kao, da, sasvim full, dovoljno. Full, da. Full, full. Sjećam se da je kolega Nemanja Živanović, komičar, nastupali smo u Akademiji 28 i on me gledao i kaže Srđan Olman. Da, a Nemanja Živanović. Pa da, da se. Kao, Nemanja Živanović, kao dugačko je jako, da. Tako da, da, upečatljivo je i eto to mi... Ali koja je stvarno priča iza toga? Ali imaš uopšte znanje? Pa neke, ima, da, neke... da, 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 ima, ima, ima. Ovaj... Vojvođanski Nemci su bili ono kad, pre rata, jel tako, u Vojvodini, mislim, Austro-Ugarska i to, i tu je taj neki vjerojatno Čukundeda bio Nemac, i onda je on ovaj, imao, jel tako, odnos sa Mađaricom, što opet kogod je odrastao u Vojvodini zna da to nije teško. Teško, tako. Da. Tako da ga sasvim razumem. Ovo ima se, ja sam Mađaricom. I, o... Ja sam obožavao trenirao se veslanje i kad dođemo na Palić, to mi... Aj, si veslo? Veslo sam. Dobro. Je li trojac? Da ne kažem trojka ne, ili... Ne, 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 ne. Šta? Samo dvojac dubla. Dobro. Dobro. Uglavnom... Ponekad sam iskifirao, znaš, kada ono bude čao, majstore. Brate, sve je bolje... Ima lepši kod vidi, tebe, kao? Sve je bolje osim da veslaš sam. Jeste, brate, ali ti kažem, nekad je bilo i tako. A dobro, neka, to je prva pomoć. Da. Tako da, to je to, znači Mađar i, i, da, i Nemac, u stvari Mađarica. E sada, kod Mađara znam da je kao matrijarhah. Matrijarhat. Hat, da, pardon. Da. I ovaj, gleda se po majici, dakle ti ako te napravila, ne znam, Nemac i Mađarica, ti si Mađar po aha, majici. Aha, da. Aha. I onda je to tako išlo, onda se valjda rodio moj deda. Da, koji je opet bio sa Mađaricom, ovo Mađarice, ovaj sa Mađaricom i onda je došao moj Ćale, e, moj Ćale tu kao malo to prekida, moj Ćale jeste Mađar, Ferenc se zove, mm-hmm. Znači ono, pravo mađarsko ime, ali ovaj, baba i deda su otišli da žive u Austriju i ceo život su tamo, mislim ceo život pre kraja života, mm-hmm. Ajde nisu, vratili su ovde, deda je ubrzo i umro nakon što se vratio, baba je živjela 18 godina u Novom Sadu pa u Subotici, a Ćale je ceo život od 8. razreda živio u Novom Sadu, znaš, i nije imao dodir sa mađarskim jezikom uopšte, ovi su bili u Austriji, pričali srpsko-nemački, bauštel srpski, a ovaj, Ćale u Novom Sadu, naravno, pričao srpski, otišao u Suboticu, oženio Bunjevku. Bunjevku, tako o, je, da. Da, tako da, ono, mađarski reko iščezao, ali sam ga slušao ceo život, ne znam, u zabavišću sam pevao mađarske pesme. A si imao problem to što ti je Keva Bunjevka? Isi sad ovako. Kako misliš problem? Pa ono, tipa, dobro, ajde sad, Subotica je multietnička, ali... Da, da. Pa da, da, dobro. Ne, nisi imao ne, nikad nekih... Nema, mislim, to je samo čudno kad odeš ovako pa kažeš to u Subotici, to ne postoji. Da, ljudi znaju uopšte. Šta da, su Bunjevci? Pa ne. Ne, ne znam. Ne, ne, nego u Subotici se ne zna ko je ko, ko razumeš... Kao nekada u staroj Jugi, ali ja sad kad putujem po Bosni i Hercegovini, ono, često se poznaju, e, ovo je Srbin, ovo je musliman, ja sam poznao dobro kako se ljudi zovu, znaš. Da, da. Ali oni se svi druže, ali kažu da ranije to nije bilo, znaš, kao koga pa, znaš briga. Kako, ja, evo, ja sam ti pre snimanja rekao da ja obožavam te stvari, jer sam bio u Crvenom krstu i sad izvini ako je neprijatno bilo ovo moje pitanje. Ne, ne, ali, ne, ne, ovaj, nego mi je kao čudno, kao čudno, problem. Pa nije, zato što, kao... pa da, zato što, mislim, sad ne znam, ta, ja dobro razumem, Bunjevci su vojvođanski Hrvati, jel tako nekako? E? Koga Pogreši pitaš, se. Ko zavisi. Koga, da. Ako pitaš Šešelja, to su katolički Srbi. Srbi, aha. Tako je. E sad, imaš još jednu struju. Pa sad, pazite šta je politika. U Subotici su se Bunjevci podelili na Hrvate i na Bunjevce. Aha. Bunjevci kažu, mi nismo Hrvati, bre. Aha. Mi smo, bukvalo, oni su sa... Po Šešelju. A, po Šešelju, da. Ne, dobri su sa Srpskom pravoslavnom crkvom, dobri su sa, sad sa SNS-om, oni ih baš maze, paze. Mislim, to je isto politika.
A imaš i Hrvate ove bunjevce, znaš, da. moja baba nikad nije rekla da je Hrvatica. Aha. Ne, kao, znaš, jer oni pričaju ikavicu, mm-hmm. oni pričaju, oni su slično kao nešto Dalmatinci, ako pitaš Dalmatinca i on je Dalmatinac, nije Hrvat. Hrvata. Da. Tako da, ali pa i sad, to je sve zbog politike, da. Imaš one dane dužijanca, kad se pravi, to su dani žetve, kao kad se završi mm-hmm. ovaj žetva, a onda se kao pravi proslava. Sad, naravno, zbog para, sad imamo dve dužijance, ima bunjevačka, ima hrvatska, znaš. Aha. Jer kad god je neka manifestacija, to da znate, kad god je neka manifestacija u gradu, od najlepše do najgore, to se pravi da bi političari uzeli pare. Jer to su fondovi koji, znaš, traže se da, pare, da. Od toga 50% uzmu oni u džep, a 50% daju da se narod veseli. Dakle, šta god vidite u gradu, od novogodišnjeg vašara, šta god i da je lepo, znajte da iza toga stoji lopovluk, to je sigurno. Dobro. A reci mi, a kakvi su Crnogorci u Vojvodini? Crnogorci? Evo ga jedan Crnogorac iza mene, Andrija Dabanović, moj kolega komičar, ovaj, i drugar pre svega. I to je to. Pazi, sad moram da se izvodim. Da. Jer kao presekao si na pola, ko zna šta će ljudi da pomisle. Mada, rekao si, ribe te zanimaju. Da, okay. samo ribe, tako je. I da me ne zanimaju muškarci, Crnogorce mi sigurno. kakvi su Crnogorci, šta kao? Pa ne, znaš kako, mislim, šalim se, ja sam, kako se zove, gledao veliku dramu i poznajem malo istoriju i, nažalost, posle tog Drugog svjetskog rata, dosta je tih, da kažem, južnjaka moralo da nasili Vojvodinu zbog toga što je dosta Nemaca otišlo odatle da popuni te kuće. Tako je. Ali onda sam, naravno, ja sam ovo napravio šalo isključivo zbog njega. Da. Pa Crnogorci u Subotici sada... Težak narod, majko, kume, izvini. Ne, pazi, snašli su se. Naš gradonačelnik Subotice je bio Crnogorac, tako je. Da. Oni su uvijek snađu, majde. Oni infiltrirali su se svuda, znači pola politika, pola mafija. Pa evo, su, i on je morao dođe ovdje u podcast, čovječe. Tako je. Znaš da je on jedan od retkih Crnogoraca koje ja poznajem, a da nije mafijaš i da ne veze sa mafijom. A pa dobro. Znaš, ja sam njega jednom pitao, rekao, Andrija, da te pitam ovako, tek smo se nešto upoznali. Rekao, postoji u Crnoj Gori sad ovako jedna porodica, otac i majka rade u nekom preduzeću, na primjer, ne znam, ona je učiteljica, on radi u nekom preduzeću, a sin i čerka, ili dva sine, ili dve čerke, koliko ih je već, ne znam, su studirali i završili su sa to i rade. Kaže on, ne. Mada pitanje je gde su studirali i šta su završili. Tako je, to je veliko pitanje. Dobro. Ništa, završili smo sa Crnogorcima ili imaš još nešto da kažeš? Tako je. Ne, samo uvijek se iznenadim kada upoznam Crnogorca. Juče sam baš, mislim, znam tog jednog, poznam Crnogorac koji svira gitaru, ima neku svoju pesmu. Ja sam se preiznenadio kao Crnogorac, a izgleda opasno veliko, aha. Znaš, svira gitaru, kao daj, nema me zezati, ovaj komičar Crnogorac, znaš. Ajde sad ovaj, kako se zove, sad otprilike sam se nadovezao na tvoju familiju i o tome smo pričali, da li sada iz ove perspektive ti možeš da vučeš negde korene odakle, jer vidi, mislim, ja nisam neko ko je previše zanimljiv lik. Da, skotao sam. Nisam. Kao, hvala ti što si došao da ulepšaš ovo, mislim. Nisam neko ko bi mogao da se bavi tim poslom. Nisam bio nikada u društvu neko ko će sada pravi tu neku zebanciju i tako dalje. I nekako, svi ljudi koji su se time bavili, kad sam odlazio kod njih kući, njihovi roditelji su bili zanimljivi, ili otac, ili deda, ili stric. Neko je tu morao da povuče tu liniju. Znaš, kako ti sagledavaš tu situaciju? Ja nemam pojma, iskreno ti kažem. Ja baš ne znam, ali mi moji pričaju, znaš, bio sam smešan već kad sam se rodio, bukvalno. Kao po izlogu. Da, znaš da inače da je Čale, pošto je sestra crna isto, tamno puta, i Čale kada su mi javili da je dobio sina, došao je u bolnicu i kaže, sagleda kroz ono staklo i onako bebe i kaže, jedna modro plava beba. I kaže, on pomisli, joj, Bože, samo da nije ovo moje. I kaže, ova babica, u stvari nije babica, mlada je bila, kaže, tačno se hvata za to i daje, kao, evo ga, kaže, ovo je vaše. I kaže, malo se, pljuno sam. Malo se razočarao kad je video, ali dobro, onda su sačekali jedno 30 godina, onda sam izrastao u malo lepšeg. Majke, ja isto kad je vidjela da je dečak, bio je u fazonu, ja hoću devojčicu ovo, ne treba. Ali dobro, sad je razumem.
Tako da, to, a odakle humor, nemam pojma. Ono mislim, da li si negde primećivao da je neku familiji... Pa, na primer, sad, stricu je sad bio 60. rođendan i držao sam kao neki stand-up njemu za rođendan i onda sam pričao čega se sećam iz detinjstva kao. I onda sam shvatio u stvari da je možda to nešto malo, on me je zasmejao, sećam se, sa tim nekim forama, imali smo onom kao peglu, gde se stavljao kao kamenje, znaš, to je da, ukrasta stara, pegla, ova stara, pa me on s tim plašio kao Srđane, nešto, a ja uvijek plakao kad sam dolazio. Znaš, tako da, eto, tog se kao nečega sećam, da je mi je bilo zanimljivo. Kažu da je deda moj, pokojni Ćaletov otac, bio dobar za društvo, voleo kafano i to, bio dobro za društvo i za sebe, nije bio dobro za porodicu. Da. Da. Tako da, da li je to? Ovo je moj drugi deda, isto je ono bio šaljivđija. Ali, znaš, kao, ne znam, kažem ti, kažu mi da sam od malena već imao to. Uvijek sam nešto volao da imitiram, nešto da pričam, onu čuvenu audiciju. Mada to smo manje više, vrata, svi znali napamet audiciju, da kad god dođu gosti... Parkirala sam tenki, tipa. Tako je, tako. Kad dođu gosti, ja kao priredba za njih, svako po, ne znam, 10 dinara, koliko je tada. U stvari, tada je bio 1.000.000 dinara. Svako po 1.000.000. I onda, znaš, tako neko, pa sam kao hteo nešto glumom da se bavim još kao mali, ćale, kao ajde, ide. Znao sam da imitiram kao mali, na primer. Sad pojma nemam da imitiram. A pa dobro, ne znam, znaš, na primjer... Taj dar mi se izgubio skroz. Da, gledao sam neki stand-up gde si, kako kažem, simulirao razglas. To ti uopšte nije bilo loše. Mislim, okej, jeste sad to glupa poređenje, ali nekako da, da. Si u trenutku mogao da... Sad to ko ne dobro, zna, nije to baš tako jednostavno da ti u nekom pričanju odjednom prebaciš se na nešto što nije isti glas kao tvoj. Nije to baš pa tako možda jednostavno. Te zvučne efekte, da, kao to, da. Ali to je neki preduslov da skineš nekome njegov naglasak, njegov akcenat, nemam pojma, mislim, ne znam. Ali ne znam, ne znam, pokušavao sam, na primjer, nekad mi se možda, znaš, kao baš kad mi upadne, jedno vreme sam, sećam se, Macu ovog Dragana Marinkovića, mi se, znači, drugara mog, nešto smo se zajebavali, Srđan Jovanović, komičar, ja krenem da pričam kao Maca, jer sam pre toga pričao sa njim, i kažem mi struki, čoveče, kao s njim da pričam. Ali bukvalno sutra dan da si me pitao. Da, dobro, znači ne može repeat. Tako je, ali niti se vadim na te imitacije, znaš. Pa dobro, tipa, mislim. Pričamo u stand-upu, pričamo o Vučiću i kada pričamo o Vučićevo ime, ne imitiram Vučića. Zato što svi ga imitiraju, to je prvo. Da. A drugo, ako ga dobro imitiraš, to je super. A ako misliš da ga dobro imitiraš i samo kao namistiš usta, kao on, bit će, brate, ovo jako loše. Jeste. Tako da pričaj kao normalno, samo reci da on kaže i to je to. Pa da, u suštini... Mislim, ako ne znaš kao ja. Ja barem stand-up doživljavam kao nešto što je izgovorila ta osoba sa tim personalitijem, sa tim izgledom i to, je to, to čini i neverbalna i verbalna komunikacija čini tu celinu koja mene zasmeje. A tako ne... je, tako je. Znaš, mislim, okej je meni ono što je radilo, na primjer, Indeksovo pozorište, ali opet i kad pogledaš, kad malo se bolje udubiš u predstavu neku njihovu, ti ćeš videti da oni već posle, ne znam, 10. 15. minuta, skoro pa čak, na primjer, Mičko ni ne priča više ko Sloba, nego priča svojim normalnim glasom, samo što je u ulozi toga, ima taj stav i ima sve to. Razumeš? Tako da to je ceo taj scenski napis, ali dobro, o tome ćemo pričati kasnije. Sada me interesuje, pazi, ja nekako, kada gledam, možda ja imam slabo pamćenje, ali meni je Đorđe Balašić bio neki prvi stand-up lik. Zanimljivo, ti sa juga, ja sa severa. Ja sa juga. Da. Šta ti misliš o tome? Mislim, da li misliš da je on tu nekako napravio te neke, možda, prve stvari ili postoji neko pre toga? Kako da ne, pa meni je ono, Đole... Bukvalo kao član porodice bio, znaš, stvarno sam pratio to što je radio. Kao klinac pesme njegove nisam razumeo, naravno. Mm-hmm. Tek sam shvatio prošle godine. Kad sam napunio 10 godina. Da. Ne, nego pesme njegove naravno nisam kapirao, tu ipak treba da budeš malo stariji da bi to kapirao. Ali humor jesam. Ja tad nisam znao da je to stand-up. Da. Niti sam znao da to... Pa niko nije znao. Mislim da čak ni on mislim da nije znao da je pa to... Pa tako je. Nije bilo YouTube-a, interneta, znaš, ne znam, imao sam 3 kanala, nisam znao da to Ameri rade 100 godina. Tako je. To mogu sada da se pravim pametan, Ameri to, nisam znao do pre 15 godina. Tako je.
Tako da, da, kroz Balaševića sam, naravno... Kako si reagovao na te fore? Ja idem u stvari da te to pitam. Šta je bila ta kapisla u tebi koja je prelomila u meni ovo do jaja? Ja bi ovim možda mogao da se bavim. U tom trenutku si vjerovatno rekao možda bi ovim mogao da se bavim. Ja bi ovim mogao da se bavim, nego sam, tipa, gledam njega i uživam u tome, a ja sam često vodio programe, tipa Dan grada... Aha. Pa ove dužijance, Hrvatska, Bunjevačka. Znaš, vodim tu program i onda mi tako padaju mi fore na pamet. Znaš, mm-hmm. Ja bacam te fore, ne čitam više sa papira ko izlazi, ko ne izlazi. Ta je kao, znaš, mm-hmm. formalnost. Ne, ukrenem i ljudi se smeju, zanimljivo je. Ja sam u fazonu, čoveče, znaš, okej, možda sam malo preterao, kao, znaš, nije ovo moj show, ja sam samo tu da najavim ljude koji će da nastupaju, kao, ja sam tu niko i ništa. Ali mene je to teralo i iskreno nisam ni znao da je to kao stand-up, da bi time mogao da se bavim. Jer ja dok sam gledao Balaševića, kao, možda sam ja pomislio, jo, ja bi ovo voleo, ali kao, ne znam da pevam, ne znam da pišem. Tako da je to neko ulazilo kroz mene i onda kada, tek prvi put kad su me zvali na stand-up da odradim, kao, ajde, probaj, ja sam bio, aha, to je to što možda su reći. Pa zvali su me... organizacija stand-up komedije organizovala sa tada Happy televizijom, u stvari sa privatnom produkcijom, ali na Happy televiziji se emitovalo takmičenje u stand-up komediji. Mm-hmm. I onda su me pozvali organizatori, pošto sam ja kao novinar išao da izveštavam, kao nisu imali kandidata dovoljno iskreno i kao aj treba nam neko, aj ti si zanimljiv, ovi moji kolega, aj ti si zajebant, ono, probaj. I znaš kao, tad sam ja tek prvi put shvatio, aha, pa to je to, kao ja stanem, pa kao pričam nešto smešno, oni se smeju, znaš, zato sam tu da bi pričao nešto smešno, nisam voditelj neke manifestacije pa da smaram ljudi ako preteram u humoru, nego sam isključivo zato došao ovde. I to je uspelo. Mislim, ja sam ga gledam, imao sam jedno vreme na YouTube-u bio taj nastup, skinao sam ga. Skinao sam ga. Ma da. A čekaj sam te pitam, to bilo pre... onog, mislim, reality show ili kako se to zove. Audicije? Da. Da, nije to reality show, to je isto takmičenje. Takmičenje, da, ali to, taj nastup je bio pre toga. Ovo je moj prvi susret ikada sa stand-up komedijom. Aha. U žiriju Aleksandar Perešić, sada moj drugar, on sedi ovaj iz organizacije, Marta, ova direktorka pozorišta i mislim da je Jelena Matijašević bila glumica isto. Uh-huh. Ja prvi put izlazim i pričam neku priču što sam imao nešto, neka Klaudija, pa Palić, pa neki prvi maj. To je neka moja priča bila koju sam ja, nešto se desilo, nešto sam izmislio. I sećam se da sam u 10 minuta te priče imao jedan panč, jedan smek sam imao. Sve ostalo je bilo kao, evo sad će, ali nema ništa, znaš. Da. Da. Ali to je za tad prvi put bilo kao super. Si bio zadovoljan? Ja tad jesam. Svi su kao, ovo je dobro, imaš kretene na sceni, siguran si na sceni, to je ono što mi je ostalo iz novinarstva, znaš, kao, mm-hmm. nemam, ja sam kao tu neki problem sa tim. I ja sam tad mislio kao, ja kidam. I onda je išlo kao polufinale, u stvari ne, onda smo išli u Beogradu, smo bili 10 dana, bilo nas 50. Pazi, ja sam došao u BG, nas 50, tako iz raznih gradova. Ja sam konto, ovo su sve vrsni komičari, a ja tu upo, otkud ja tu novinar, ja slučajno kontam prošao. A pošto su meni, imao sam neku foru kao otkud se iz srca, kao nešto sa mikrofonom, to su stavili u špicu. I kako sam ja došao, ja tamo najpoznatiji, su me svi znali po tome. I svi kao, ej, ti si onaj, ja ispo glavni ovdje, a ja pojma nemam. Ja kao, da. Ovo se raširi rutika. Sećam se, sa nama je bio jedan tada kolega, ne bi da mu spominjem ime, strašni baron, ono, baroneši na sve strane. On je tad pričao, ja nastupam po Beogradu, znači ja kidam. Meni je to tad bilo, ovaj čovek nastupa po Beogradu. On je zvezda. Znači, ja kontam, ne znam da li da mu tražim autogram, razumeš? Da, ko zna kog će vredi. On odlazi kao negde u noć. Znaš, ja ne smijem tad da provirim kroz Beograd, znaš, da proštam dve ulice sam, ne znam, će mi se nešto desiti. On odlazi sam na nastup, kakav car.
Dve godine kasnije saznam da nije imao nastup, nego išao u kockarnicu, lik je kockar, ono, išao u kockarnicu da kocka i pucao sve pare na ovo, prodao priču da nastupa. Tako da ovaj, i na kraju, kad se sve to završilo, 10 po 10 ispadali, ja ti pobedim na kraju. Finalna priča koju sam pričao, to je Dragica u Crnoj Gori, koju i dan danas nekad ispričam. Bukvalno mi ljudi traže, aj pričaj u Crnu Goru. I onda sam sa tom pričom, odnosno sa tim, da, s tom pričom nastupao na open mic-u godinu dana, ne, par mjeseci kasnije, u domu sindikata, sa istom tom pričom. Znači, daš kako traje open mic? To je ono kad se prijavi tipa 19 komičara, tad je bilo sad 19 komičara, imaš 4 minuta da zasmeješ ljude, ovako ti sad broji tap, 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 i ti imaš 4 minuta i proglašava se pobednik. Žiri glasa bio, državni posao bio, žiri u Brakus, ne mogu da setim ko još, Dinčić je tada vodio, sećam se program, Peđa da nije. A koje to godine bilo? To je 2014. Aha. Da, i sećam se treće mesto Miloš Radojković, drugo mesto Igor Krišan, ja sam fazonom, bar da sam treći bio. I Dinčić kaže prvo mesto Srđan Norman. I to je bio 8. na 9. decembar, a meni je 9. rođendan i imao sam broj 9. Bio sam kandidat broj 9. Dobro je da nije ništa 8 više. Da. Tako da se sve nekako to namestilo. I eto, tada, znači, pobeda na Happy-u. Rekli su, dobit ćeš jednu neviđenu emisiju. Stvarno, niko nikad nije vidio tu emisiju. Neviđenu. Ništa nisam vidio. A nema veze, to je bio moj početak. Nikad ne očekujem ni od koga ništa da dobijem i tako je najbolje. Sam ću sve da uradim i tako se ispostavilo. Ovo mi je bio dobra kapisla da krenem. Onda Dom omladine pobeda na tom open mic-u. Krenuo sam da radim i sve što sam od tad do sada uradio, naravno, sam uz pomoć mojih kolega sa kojima se čujemo, savjetujemo, kako šta. Stand up, mainstream ili je underground? Underground. Da. Da. Neće nikada biti mainstream i ne bih ni želeo da bude, želeo bih da bude popularni, ali ne bih želeo da bude mainstream. Misliš da će izgubiti svoj čar, a? Pa pomešat ćemo, znaš, ako dijamante ubaciš u septičku jamu, neće se više vidjeti dijamante, znaš. Tako da, a mainstream je kod nas septička jama. Tako da ne bih volio baš toliko da se mešamo sa njima. Jer tu već dolazi onda glupi reality i znaš, sve ostale gluposti koje idu uz taj mainstream, a tu ne bih stvarno da se... Znači baš si ono po tom pitanju... Okej, da se popularizuje. Da proformulišem to. Znaš kako, kada sam ja kretao u ovu priču sa podcastom, ja sam shvatio da polje YouTube-a, polje tog, da kažemo, današnjeg medija, novog medija, ajde, relativno novog medija kod nas, je budućnost i ajde, to je neka foskula, ali je puno, što ti kažeš, nekih stvari koje po mom ličnom ukusu nisu. Ali ja imam 36 godina i ja mogu da selektujem šta ja želim, šta ja ne želim. I onda sam bio u zonu, ali čekaj, ako ja kao individua ponudim nešto dobro i za to se zalepi 5 ljudi, pet ljudi se zalepilo za nešto što ja smatram da su moje kvalitetne stvari. Mi u ovoj emisiji i psujemo, ali tako? I ja dozvoljavam i da se psuje i da se, ne znam, koristi cigara, da ne kaže nešto drugo. To bi mogu. Razumeš, da? Znači, dajem jednu slobodu koju, na primjer, drugi televizijski formati ne dozvoljavaju. I druga stvar... To je nešto što, ako gledaš sa stanovišta promocije, nije okej, ali tako, nije okej da učimo današnju decu da psuju. Ali to je deo njihovog života, mislim, sigurno će neko opsovati tokom svog života. Nijedan čovek nije neopsovao, tako. Tako da, ja gledam to sa tog stanovišta da ako ti pružiš nešto što je kvalitetno, postojeći publika koja će to da gleda, i ako to promovišemo na kvalitetan način, mislim da to isto može da se priušti u tom nekom smislu. Ok, ja sam sad dao poređenje za nešto što je medijski, što je YouTube, što je tako nešto što je u smislu online na internetu, ti ipak koristiš kao svoj stand-up u smislu da je to nešto gde ljudi moraju dođu na taj nastup. Ako pričamo o mainstreamu, samo mojoj prepoznatljivosti, naravno da komičari treba da budu prepoznatljivi. A ne, Srđan Dičić. Nije, Srk je super. Srk je super lik, stvarno.
Tako da, naravno treba da budu prepoznatljivi, što je super, zato što sve više televizija prepoznaje komičare kao takve iz ovih. Evo sad, prema što sam došao kod tebe, dobio sam jednu ponudu od RTL televizije. Šta ti misli, zašto si ti došao kod mene? Normalno. Pa da kažeš nešto smešno. Da. Da zaključimo priču. Ajde. Ne bih da se mnogo mešam u estradu, generalno mi komičari, ali da budemo prepoznatljivi i kao osobe koje mogu da veoma doprinesu nekom šou ili nečemu sličnom, da. Dobro, ali ja mislim da vi, ajde kažemo, sad ne znam, ti termini se malo mešaju kao satira, ono, ali primer, evo, nisam to tako sagledavao sve do trenutka dok nisam čuo to, kao, okej, ajde ne gledam vesti, gledat ću, ne znam, Ivanović ili Kesić, ja lupio sam sada, oni će inače da mi prenesu šta se desilo, da. Ali kroz neki, da, onako, meni podnošljiv način, i onda nekako shvatam da, okej, teme mogu da budu političke, ali mogu da budu i životne. Ja, na primjer, sam primetio da ti, okej, imaš, ali generalno si se bavio i životnim nekim situacijama u kojima se generalno svi mi manje više nalazimo. Samo da li smo iskreni, želimo to da sa nekim podelimo ili ne. Znaš, tako da, ja nekako razmišljam o tome da čovek kroz stand-up, kada ode i to pogleda, može da razmisli o nekim svojim viđenjima svog sadašnjeg života, svog generalnog života i da na taj način možda svoje probleme sagleda na drugačiji način. I onda nekako ja shvatam da stand-up komičari imaju veliku ulogu u životu svakog čoveka i zato bih ja i voleo da oni budu mainstream, da ih bude što više, zato što onda će čovek, neće možda morati da ode kod psihologa, razumeš me, nego ćeš mu ti to ogoliti na neki zanimljiv način, on će o tome razmisliti, prosuditi, doneti neke odluke i opet sebe dovesti na pravi kolosek. Kako ti vidiš to? Da li sam ja to onako laički video ili misliš da ima tu nešto što sam ja sad rekao? Pre svega, stand-up je dobar da ja ne bi išao kod psihologa. Dobro, to je. Znači, meni to izuzetno znači, ali znači i drugim ljudima. Često, pogotovo ovo je moj treći show, Šta nam se snašlo, koji govori o pandemiji i svemu. Ljudi su mi bukvalno govorili posle toga, brate, kao da smo bili na psihoterapiji, veruj mi, sve što si rekao je, znaš, tako sad slažu se ili se ne slažu, ali se smeju tome i to jeste jedan način. S druge strane, imaš ljude koji dođu na stand-up i kažu, a, meni je smešno kad se krebeljiš kad imitiraš goluba. Ti vidiš da taj ništa drugo nije skapirao šta si ti teo da kažeš, nego njemu, ok, smešan je golub kad se imitira, ali to nije highlight onoga što sam ja teo da kažem. Tako da imaš, jedan mi je jedan lik napisao, a kao, ne znaš da li je, on je vratno hteo da me pohvali, a nije ni svestan da mi nije pohvalio. Pričao neku stvarno ozbiljnu priču oko vakcina, o kojoj ja stvarno imam mišljenje, I on mi kaže, ja, podsjećaš me na, bože, pokušavam sve vreme setim imena, kako se zove onaj do you wanna see, onaj stand-up komičar. Onaj prvi stand-up komičar kojeg smo gledali na CD-u još. Ja se ne sjećam toga. Znaš, one man, one opportunity. Nebitno, komičar koji je ono, samo imitator i jako dobro radi imitacije, znaš, ali neko je, baš je deči stand-up, znaš, kao i čak ga nešto ovi drugi komičari, koliko znam, ozbiljni, nešto ni ne cene mnogo, ali okej, i ovo me poredi sad sa njim. Pavlo Francisco, bravo, Andrija. Ja sam u fazonu, čekaj, brate, mili, ja niti imam imitaciju jednu, niti znam, on dobro imitira, ja pojma nemam da imitiram. Ja pričam od neke ozbiljne stvari koje se tiču i tebe, i mene, i našeg zdravstva, ovaj se uopšte toga ne dotiče, samo, ne znam, priča kako svi rekla. Da. I kao, gde si ti tu video povez, znaš, kao... Gde si bio, prijatelje? Da, sad tako. I onda kad me pitaju da li mogu osobe ispod 18 godina da gledaju stand-up, mogu, da, ali kao što ne možeš Balaševićeve pesme da slušaš sa 15 godina, tako ne možeš ni stand-up, ne moj, bilo čiji, da, u stvari Pablo Francisco možeš, da gledaš, znaš, ne zato što su oni glupavi ili smo mi prepametni, ništa od toga ne želim da kažem, nego
Brate, moraš da prođeš neko iskustvo da bi shvatio... Pa, moraš da proživiš te neke stvari koje ti, o kojima ti pričaš tako da bi mogao da se poistovetiš sa tim, da bi ti to bilo smešno, jer si se našao u sličnim situacijama ili si vidio nekog da se našao u toj situaciji. I ono, uvijek ti je, što je stariji komičar, to bi trebao da bude bolje. Zato što što više iskustva skupljaš, što si mudri... Pametniji? Ne, više mudri, ajde kažem. Mislim da se pamet opada posle 35. koliko sam ja sada. Da. Tako da, ali mudrost raste i onda više iskustva, naravno, životnog, trebao bi da ideš ka bolje. Mi nadam se pa da, da imaš više materijala za sprdnju. Evo, ja gledam sad moj onaj one man show Severno-ledenih humor što ima na YouTube-u. I sad bi mnoge stvari promenio kad gledam, znaš. Čekaj, to je ono u Cepelinu, u Novom Sadu. Da. Pa evo, ja ću da ti... ajde, to sam baš teo te pitam. Psovanje. Da li razmišljaš o tome da ne psuješ u stand-upu? Ne u smislu kao sad moja neka sugestija, nego da li u trenutku kada opsuješ ti bude neprijatno ili je to jednostavno sastavni deo? Pa ne, nije mi neprijatno. Mm-hmm. Nije mi neprijatno uopšte. Ne, ali, psovanje generalno me interesuje zato što na primjer ja gledam, ja ne volim da psujem, ali kada opsujem, kada je to neko, znaš, kada mi se desi da opsujem, ja u trenutku kad sam već izgovorio psovku, shvatim da je veći auditorijum i malo se postidim. I onda sam teo baš da pitam tebe, da li je tebi to problem ili... Ne, sad ću ti reći nešto što se tiče psovki. Kako bi trebalo da bude, aha, a da li mi to poštujemo ili ne, zato što je to neko u našem mentalitetu, ponesete nekada atmosfera i ne možeš često da se iskontrolišeš, ni ne znaš da si opsovao. Ovako bi trebalo da bude. Dakle, psovka može, i tekako može, zato što je prirodno u našem jeziku da mi psujemo. Psujemo, tako je. Znaš, ti često opsuješ pred roditeljima, ni ne znaš. Kažeš, e jebi ga ćale. Jeste. To je psovka. Jeste, znaš. Jeste. Nisi ni svestan da si toga rekao. Tako je. Dakle, psovka može ako ona ima smisla. Da bi psovao u stand-upu samo da bi psovao, ne, to je gadost. Mm-hmm. Sad smo bili nedavno na nekom festivalu Opoč koji Andrija Dabanović organizuje u Crnoj Gori, veliki festival, i jedan komičar je nastupao, pričao je o nečemu, o nekoj poslovici, i često je spominjao muški polni organ. Ne ovako kako sam ja rekao, nego je rekao kurec. I mnogo ga je često spominjao, znaš, što kažu, nije ga vadio iz usta, ko starleta. I mnogo često, i bukvalo posle petog puta kada je rekao u minuti, ja sam bio, prestani čoveče, prestani, pucaju mi uši od toga, znaš. A ako kažeš jednom tu reč, na nekom mestu gde to baš treba da stoji, neće ti smeti, nego će da bude smešno, znaš. Tako da treba balansirati. A reci mi kada pikiraš nekog iz publike, ga puštaš ili ga ne puštaš? Koliko vodiš račun o tome da to neko može da bude neprijatno, da, znaš, ne znam, mislim, samo pitam, znaš što se to dešava. I tu treba biti umeren. Ja mislim da je umerenost najbolja u svemu. Znam kada smo počinjali... A to je teško, pazi, treba biti mudar da bi bio umeren. Onda sam izgleda ja mudar, meni kažu da sam umeren, hvala ti. Dumeren. Dumeren severni. Taj čovek koji je došao, koga si ti uhvatio, ne znam da ga driblaš, je došao tu da se zabavi, kao i svi ostali ljudi. Prvo, nije fair maltretirati čoveka i poniziti ga da bi se drugi smejali, zato što je i on deo te publike i ne želiš da se osjeća neprijatno. Dakle, treba simpatično pričati sa njim, malo ga bocnuti tako da se i on nasmeje. Znaš, da i njemu bude zanimljivo, da ne kaže koja seljačina. Postoji, to je najidealni slučaj. Postoji drugi slučaj kada taj neko želi da se takmiči sa tobom. Da li je došao sa devojkom, pa mu je glupo što si ti duhovit, a ona se smeje i briše suze. I ko zna šta on zamišlja, sad šta nazove radimo. Da? I sad... Zajebana situacija, tako da. Tako je, sad on želi, što ga donekle ga i razumem. Je li ja zamišljam šta radimo? Ona ja. Ne bi mu bio koži, a ni tebi posle stand-upa šabu. Da, i onda sad on pokušava sa tobom da se takmiči. I dolaziš tu nekada na neku tvrđu raspravu, znaš. Ono, ali opet, ne treba da budeš bezobrazan. Postoje komičari koji to rade bezobrazno,
Meni to nikad nije bilo simpatično, a znam da nije ni ljudima, posle komentarišu, brate, on je u redu. Neki se smeju, ha, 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 kako ga je iscedio. Meni, iskreno, lično, nije poenta da iscedim nekoga, da ga urnišem kad dođe na nastup. Jer kao, znaš, šta sad? To ti je ono kao, ajde zajebavamo najdeblje dete u školi, da ga svi šutiramo. Mi svi uživamo, ono nek pati. Da, da. Prosto, kao, nema mi to smisla. A koliko pripremaš fore za takve stvari? Za improv? Da. On je pripremio. Ne, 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 ne mislim to, nego koliko su ti fore, pošto kao primetio sam i drugi stand-up komičari imaju postavljanje pitanja, pa ljudi kao dižu ruke za nešto. Znači, koliko ti navlačiš da postoji ta interakcija u samim forama, razumeš dobro, me dobro, kad pripremaš? Dobro, dobro, pa ne, imaš, na primjer, sad, okay, ako imaš to neko pitanje, tipa, da li je neko... Da, bio u Americi, otko znam, da, razumeš. Nebišna pitanja. Da, i onda se on javi, da, ja... A ti već imaš spremno da pričaš u Americi, zato i pitaš. Znači, da. A postoji i drugi, ovaj, drugi primer, naš kolega Peđa Bajević, često citiramo njegovu u tom trenutku nespremnost. Pita, čime se ti baviš? I on kaže, ja sam advokat. On kaže, e, to je to. Nema ništa, znaš. Mi rekao, znate što si ga pitao? Broj pojma. Znaš kao, ako pitaš i očekuješ odgovor, da, onda budi spreman da radiš sa tim, jer kao što si ga pitao, znaš. Da, da. Tako da, obično, znaš, mi imamo, okay, znači imamo, radimo to, pitaću da li su bili u Americi, ako kažu da jesu, onda imamo ovo, ako kažu da nisu, ja ću nešto da ih, da bacim neku foru, za, kao kako nisu bili u Americi, pa se vraćaju na moj tekst kad sam ja bio u Americi, lupa. Da, dakle, da. To su te neke prečice koje prateš u glavi. Jasno, jasno. Ali samo ovako improv, znaš, kad ti neko dobaci ili nešto, to prosto izlazi. Iz glave, da. Da, da, da. Da. Koji repovanje je? Da, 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 a i to je trening, to je trening stvarno. Ovaj. Ja znam nekada, na primjer, sad da ne otkrivam skroz, ali postoje te neke floskule koje se često mi komičari koristimo. Znači. Nemoj da otkriješ fore. Neću da otkriješ, naravno. Svako bude stand-up da ti uzme posao. Da, da. I sad sedim ja sa, ne znam, ono, nekim ljudima koji gledaju stand-up i sad, ne znam, izađe Andrija Davanović i iskoristi neko od tih floskula. I ovi meni, aaa, kako se setio, a? Šta ti je mozak? A ja isto kao, da, kida. A reci mi, ovaj, šale na svoj račun. Mm-hmm. Mislim, to je nešto po meni 90, ajde, možda nije, možda ja lupam, ali većina vas stvarno koristi to kao najveći alat, ali tako? Se slaže sam. Tako je. Reci mi, koliko tu ima potpune iskrenosti? Ne kod tebe, nego generalno. Da, sad pa ima, pa svako priča. To je isto, shvatio sam da često upoređujem sa psihologijom stand-up komediju. Znaš, kada odlaziš kod psihologa da pričaš o problemima, pričaš o sebi, je li tako? Znaš, da. Tako dolaziš, otvaraš se, da. Otvaraš se, tako dolaziš do toga. Ne, znaš, ono, ne pričaš o komšiji koji ti smeta, nego ajde vidimo zašto ti komšija smeta, šta je, koji je problem u tebi. Tako je. Ovaj, tako i stand-up. Pričaš o svim tvojim unutrašnjim previranjima. Znaš, svi smo mi ljudi, imamo svoje probleme i to. Iz tih problema izlazi humor u stvari. U stvari, prvo izađu problemi. Ti na papir napišeš ovaj, sve što te tišti. I sutra dan ti to kad čitaš, ti vidiš ovo je tužna priča jadnika Olmana koji kuka nad svojom sudbinom. Znaš? Mišo, nije loša ideja, čovječ. Da. Ja tebe pozovem. Razumeš me, sednem ovako, ja ti ispričam ti moje probleme, ja ti iskukam, ti mi napraviš stand-up i ja onda taj stand-up čitam svaki dan i onda mi bude lepši moj život. Milan Kalenić, koji ti bio gost, da, me zvao da mu pišem stand-up i našli smo se i krenuo je da mi priča kao, ej, vidi, mi smo jednom išli na more, čekaj, rekao, ne zanima me ništa smešno šta je bilo. Vi ste išli na more i on je zapio, uopšte mi ništa smešno ne zanima, ja ću da pravim smešno. Jer ako je život već napravio smešnu situaciju, što ja imam tu da radim? Tako je. Priča mi teške stvari života, kako nisi upisao ovo, zašto nisi ovo, ko su ti bili, sve mi daj najteže, pa ću onda ja to da napravim. Međutim, pisali smo to, ovaj, ali da li on odustao, nije, nemam pojma, ovaj, nešto kao nemam vremena da radi, tako da je to ostalo, ali to ću da ti kažem, kad mi ljudi kažu, e, posle napa, daj da te ispričam, ili vic, ajde, nema veze, vic, nemoj da mi pričaš, a drugo, da ti, ha? Za svinju, da, bravo, podsjetio me, da. Ili kao da ti ispričam šta nam se smešno desilo.
pa ja to da ispričam. Da, da, to... Brate, ako mi ti ispričaš smešno, život je bio reditelj i napravio je to već smešno, ja tu posla nemam. Ja jedino što znam da radim jeste da iz ozbiljnih stvari ja napravim humor, pa, znaš kao, ti prodaješ tepihe, pleteš tepihe i dođe ti komšija koji plete tepih i da ti kaže, evo da ti ovo možda prodaješ. Pa, brate, ja već pletem tepihe i prodajem, ne treba mi ovaj tvoj tepih, znaš. Apsolutno, da. Tako da, kao, to je naš zanat. A da, što se tiče te priče, meni kažu, a, znaš kao, ovo da pričaš, rekao, ajde, sad često uzmem da poslušam, evo pričam. A to ste pričali, mi na svinjokolju. Aha, sjajno, već osjećam. Već kreće. Da. I pijan i pera meša čvarke. Dobro. I vi, a ovaj me, ne znam, ovaj besa kobasice. I viče, a znaš, onda već kreću, a pijan. I viče, Marce, daj paprike. A Marca, a pazi, ništa nije smešno, a ovaj već umire. A Marca u klompama, trče neka, i zapne, i paprika. I ti sad kao, dobro. Ja kao i, a ovaj umiru smeka, da si ti to vidio. To kamera, film da se snimi. Brate, ne, ništa. Znači, to su neprijedne situacije. Da, to su neprijedne situacije. Znači, kao, ne, ništa, ovo što ti pričaš nema veze s ovim što ja radim. Ništa nije smešno, znaš. Da, dobro, ne znam, meni je uvijek bilo teško da se nasmijem na glupi vic. I, ali sam morao, zato što sam svjestan toga da taj koji priča mu je neprijedno, znaš, jer njemu je to stvarno smešno, on je to doživio na taj način i da li on to loše ispričao, jer se meni desi, ja ne znam da pričam fore. Mm-hmm. I onda je kao, da ti ispričam vica, ja već znam da to neće ti ispane na dobro, ali ne vez, zato samo ženi pričam vici i ona kaže, ajde, djebića, zdravo, kao, znaš, ono. Sad ću reći još nešto, mislim, gledalcima. A zašto komičaru ne treba da pričate vici? Iz više razloga. Prvi razlog, zato što je verovatno čuo. Aha, dobro. Jer ako neko zna ono sve vice, znamo mi, zato što svaki drug kad čuje neki vic, tebe zove, znaš, kao da ti javi. Čuo sam stvarno većinu viceva. Ne kažem, nekad volim da čujem dobar vic, ali od ljudi koje znam da znaju da pričaju i koji su ono kolekcionari toga, znaš. I kad me kao taj... Andrija Milošić, bre. Da, kad me taj neko nazove i kaže, pripremim se kao da čujem nešto dobro. Drugo, ovi većina viceva, 90% viceva je na prvu, to je humor na prvu, ono što mi zovemo. Stand-up je, da kažemo, na drugu, treću. Dakle, ja te navodim, pričam ti nešto, dakle, to je vic, navodim te, pričam ti nešto i onda ti ispričam neko iznenađenje. Ali je humor na prvu, predvidiv je humor. Stand-up bi trebao da bude navodim te na nešto, pa ti dajem drugo, treće, četvrto, što nisi mogu da pomisliš. I što te jače iznenadim, opet psihologija, što te jače iznenadim, već je smeh. Vic je, kažemo, glavom humor na prvu i ti meni kad kažeš bili Bosanac, Srbin i Crnogorac i ovaj uradio ovo, a treći, ja već znam što će bude kraj. Jer pretpostavljam, ako je ovo, ovaj je ovo, možda bude smešno ovo, jer to su kotkice koje se slažu. I već pretpostavljam šta je kraj i ti mi ispričaš i, kako ti kažem, ja se ne smijem. Da. Udara mu zid. Da, eto, ti neš da smeš. Ne, nego... To je tehnika pisanja. Znaš zašto je u vicu stalno bili ovaj, znaš zašto je stalno trojica? Da. Mujo, Haso, Suljo, Srbin, Bosanac, Crnogorac. To ti je pravilo trojke u stand-up komediji. To je izmislio opet to je tehnika. Tehnika koja se... Dakle, kad u stand-up komediji nabrajaš, ne znam, pio sam pivo, vino, treće mora da bude punch. Razumeš, to je jedna od tehnika pisanja. Dakle, to ti je kao u vicu. Da. Sjajno, sad sam nešto i naučio, čovječe. Da. Dobro. Ništa, interesuje me sada kako izgleda, na primjer, tvoje sada pamćenje kroz tvoj razvoj. Rekao si sada, ja sam neki taj svoj prvi stand-up obris. Da, prvi, baš bukvalno. Baš prvi, okej, nema problema. Mada mi je žao sad što sam obris. A nema veze. Interesuje me kako ti doživljavaš taj svoj razvoj i da li, rekao si, sve je praksa, sve je vežbanje. I sada bi ovdje telo da uđe malo u tu neku tematiku koliko pričaš sam sa sobom, koliko razvijaš to da to izgovaraš naglas, da li je potrebno da izgovaraš naglas da bi video da li je to smešno. To sad brdo nekih pitanja, ali ajde krenemo od toga kako ti vidiš s ove distance sad ovaj tvoj neki razvoj od koliko? 8.
8 godina pre, da. Prvo, rad, samo rad, ništa više. Je li tako, Andrija? Kogod mi dođe sa strane i kaže, ja sam, mislim, okej, ljudi to ne kontaju, ja sam smešan u društvu, ja bi isto da radim stand-up, koliko se tu zarađuje? Čekaj, brate. Ne čekaj, nije za tebe. Prvo, nije za tebe. Čim tako razmišljaš, nije za tebe. Niko zbog para nije počeo ovo, nego zbog ljubavi, zbog žena. Vidi mene smešan, žene me gledaju. I razmišljaj šta će sa mnom. I onda još dobiješ 20 evra. Pride, nisi ni mislio na to. Jau, čoveče. Sad smo diglice, sad sam 30 evra. Dakle, samo rad. Evo, ja za ovih 8 godina imam 3 one-man showa. I evo, ako ćeš se složiti, kažu ljudi da sam ja jedan od najvrednijih komičara u Srbiji. Da, da. Jedan od, kažem, ima ih još, ali... Mozak 24 sata, moraš da živiš taj život. Neko me pita, ili radiš pored stand-upa nešto? Jeste, radim u pekari od 7 do 4, a onda idem pričam viceve uvečer. Ne radim, brate mili, mislim, ne radim ništa. Znaš ti koliko se radi stand-up pre toga što ja izađem na binu? Mislim da ljudi nemaju uopšte svest šta znači raditi kreativu. Tako je. I šta znači imati kreativno zanimanje gde ti moraš da osmisliš nešto, da li će to da bude smešno ili će da bude zanimljivo ili ne znam šta, i oni nekako misle da je to sve na dugme, a ne shvataju da 90%, barem eto u mom poslu, kreativu koju sam ja radio, to je bilo ili WC šolja, ili potušem, ili neke neobavezne stvari, znači nikad nisam seo i rekao, ajde sad ću da radim. Pa s druge strane, ni ne moraju da shvate. Da. Znaš, ljudi koji se ne bave time, šta sa da, njega, briga. Da, onda oni ne znaju da cene onda. Pa i ne mora da cene, znaš kao, da. Možda ni ja ne znam da cenim. Evo, ja sam spomenuo pekara, na primjer. Možda ja to ne cenim dovoljno. Ja dođem u pekaru, daj mi 2 kifle i čao. A ovaj ustaje u 4 ujutru, znaš, ovo što mesi burek. Ili kif. Tako da, znaš, ne razmišljam o drugim. Ja ovo više pričam zbog onih koji možda žele da se bave muzikom, voditeljstvom, stand-upom, bilo čime gde što zahteva kreativu. Da, da. Dakle, kreativa jeste jedna stvar, ali posao, to je ozbiljan posao. Ja sad radim na Grand televiziji emisiju All Man Show, Ognjen Šestić i ja pišemo. Mi smo za 3 meseca napisali 43 epizode po... Prosek epizode je po 5 minuta. Neki su 8-9, neki su 4-5. To ti je... Koliko minuta? Neki 40 puta 5, to je 200 minuta. 200 minuta stand-upa za 3 meseca. Šta je to, brate mili? Meni ljudi... Kopanje u rudniku. Da, kao kako ćeš to? Evo, ja sam sad završio snimanje, imam 7 dana pauze zbog kao nešto praznika i to. Ja 7 na stolicu. 7 na stolicu. I 10 novih epizoda. A sad sam ih završio, ono kreativa, baba, koje ćemo teme. Idemo sad ponovo 10 novih epizoda i tako do juna. Tako da... Brate, ozbiljan je, imam i ja frku, ja sednem nekada... A mislim da u kreativi je najgori neprijatelj rok. Tako je. Sreća, mi smo u roku ispred, ja sam sad miran, snimili smo do 17. januara, idu epizode, pa nemam kao, ističu epizode, znaš. Pa to smo namerno uradili. Naravno, to koji treba. Već. Zato što to te ubija. Nekad se 3 dana, znaš da ne mogu 2 rečenice da napišem, kao da nikad ništa nisam napisao. Ne znam odakle da krenem, za šta da se uhvatim. Tema praznice, to smo pisali, praznice. Ja ovako, kao mali sam slavio praznike, ne. Za vreme praznike ljudi kupuju, ne. Ja ne znam odakle da krenem, znači, zovem Šestića, rekao, brate, aj molim te, daj mi samo okvir, kostur emisije mi samo daj, epizode. Znaš, hoćemo na shopping, hoćemo na jelku, na Deda Mraza, na sneg, nemoj na Deda Mraza. To ispadne uvijek. Znači, da, jeste, ispalo je. Spominjam mog pijanog ujaka, kao, ispod jelke. I znaš, onda ti on malo pomogne, ne malo, nego ti, brate, pomogne dati loposke, pa ne, opa. I to mi je jasno onda zašto, na primjer, ovi talk show-ovi koji idu jednom nedeljno, imaju veliku ekipu. Kako jer ne? Misli da jedan čovjek to radi, pa to je ubistvo. Šti je lud, nema šanse. Ma nema šanse. Ljudi koji kao, ne znam, kao Ivanović, to njemu pišu, pa ne radi on to sam. Brati, šti lud. Pa kako Ameri? Znaš kako Ameri? Imaju 50 scenarista. Da. 4 reditelja. Imaju
milion po epizodi. Znaš ti koji su to budžeti, koje je to ludilo, koliko je tu ljudi da bi jedan čovjek stao jednom nedeljno i rekao nešto. I onda kažu, Ameri imaju najbolji improv u emisiji. Pa čak ja mislim da je mnogo teže pričati nečiji tekst nego svoj. Pa znaš šta, ako su, jeste, za stand-up je teško pričati tuđi tekst, da. Ali ove fore kao sa frontera, ono kao vest plus punch, to je sasvim okej. Dakle, to, ako se snalaziš u komediji, to je okej. Da, da, da. O, znaš kako treba da izneseš to. Šta se teo kažem? Za, izvini što ste prekino. Dakle, improv kao. Ameri rade najbolji improv. Ameri su upravo rekli, najbolji improv je najbolje osmišljen. Sve je osmišljeno, veruj tako mi. Tako je. Louis C.K. dođe u goste, sad to običan, ono je narodne primeti. I ovaj kaže, kako si Louis, ovaj, kako deca, žena, je sve okej? Okay. On kaže, a, pusti, deca bolesna. To je njegov stand-up o deci, ima. Koji inače izvodi, ili mu je novi materijal, ili je stari, i on izvodi taj stand-up, a ispada spontano. Kako deca? Deca, pusti, bolesna, neće da piju lekove, a zapakovani su lepi, kaže, mali, i onda je kao, a deca u Africi umiru bez lekova, ja kažem, deci, kola prelaze preko njih, ono, ti nećeš da popiješ, znaš, i sad kreće njegov stand-up, sada ne pričam to, i ljudi su, kakav bog, kako on to iz glave, a vidi, ovaj Olman Dinčić, Dabanović, ne znam, i ostala Jovanović, ostala ekipa. Ne, brate, mili, znaš kao, koliko je tu uloženo u to? Ne, pa mislim, to je, ali ne šta, to je samo ako imaš stvarno, što ti kažeš, dobru produkciju i to sve može da upadne. A druga stvar, ne znam, ja sam isto o tome razmišljao da, evo, sad si mi dao predlog, mislim, predlog, ali rekao si nešto, da se, na primjer, sa tobom kao mojim gostom dogovorim šta ćemo na primjer raditi, ali to je meni fake. Ne znam, mislim, to je, to je, ti se ne osjećaš dobro u tome. Ti si tu kao potrošna roba. Ne znam, možda grešim, znaš. Pa i ne mogu baš skroz. Možemo da se dogovorimo, dođi u 11, pričat ćemo o stand-upu. Okej. Da. A ne, ali sad drugo napravimo da kompletan, ja sad zamisli da ja ovdje imam 10 ljudi, da imam toliki budžet i da je sa tobom pričalo, na primjer, moj scenarista koji je to uspeo da ishindle. Razumeš što ću ti kažem? Da, znači, dolaziš da. Ovde kao na svoj stand-up, pripremljen šta će tačno biti, šta će se tačno reći, da bi publika to bilo fenomenalno. Znači, ne znam koliko bi to u ovakvoj formi podcasta, jer definitivno bi ti onda mnogo više fora rekao. Ovako sada sve je spontano i ti sam moraš da shvatiš gde ćeš da provališ neku foru. Tako je. I opet da li si inspirisan u tom trenutku da baš nešto kažeš i kako možeš izbaviti. Naravno, s druge strane, da. Neću da kažem da o sad Amberi kojima se priča da nemaju improv u glavi. Normalno da imaš improv, pa zato se baviš komedijom. Idiom, znaš. Jest. Ali, na primjer, da sam ja sad teo da izvedem neki tekst, koji mi je, na primjer, bio bitan da ljudi čuju, ja bih ti rekao, ej, brate, aj molim te, samo me pitaj nešto oko mora, pa ću ja da se nadovežem. Ne znaš li ti što ću ja da pričam? Znaš, pa ćeš ti da me pitaš nešto, ej, si bio na moru, i ja ću da krenuti, ćeš reći, evo te, vidiš šta mu izlazi laž. Da. A ja ću da se pravim da je to sad. Dobro. Ovaj, ne, baš mi je ovaj, bilo jedno od tih stvari da pričamo o težini tog tvog pisanja, ja bih se sad tu malo vratio na to, jer mi je to strašno bitno, zato što želim da ljudi shvate šta znači biti kreativan, jer evo, sad nam je bila emitovana Jelena koja je direktor marketinga u Nike-u i ona kaže sve te stvari, bez obzira što ljudi misle da je to ovako i da neki event ili nešto što treba da se tu sprovede ili neki projekat koji treba da se sprovede, potrebna je kreativa, znači sve marketinške agencije imaju svoje kreativce koji rade sve te stvari i to je mnogo, mnogo teško i ljudi ne znaju to da cene, nego misle, ma, što ti gledeš, on je ustao i nešto ispričao, znaš, ono, ne znaju šta je iza toga. Ali često sad nas zovu, na primjer, izvini, potrebno se posliješ. Ne, ajde, nastavi pa ću. Pa ne, često nas zovu kao, ajde, radimo često za firme, znaš, ovaj stand-up, korporativni nastup i ono, kad ima sad, pogotovo u decembru, na primjer, ja imam sad dosta. E, kao, naša firma se bavi, ne znam, izradom toga i toga, a jednom 20 minuta o tome. Druže, čekaj, brate, pa znaš ti šta je 20 minuta? Minuta stand-upa, brate. 20 minuta napisati, sad ću vam reći, to je jedno, ako je ovo minut, pa jedno 30 stranica A4 formata. Znači, to je seminarski rad. Seminarski rad da napišem o, mi proizvodimo čipove, a ima ova što kuva kafu. U, ona ti je bez obraza. Ona se stalo šali s nama. Aj 20 minuta. Čekaj, brate, to ne ide tako. Znači, ja imam svoj pripremljen. Može, znači, može da ste mi javili 6 mjeseci unapred.
Pa ja napravim tim moj koji će o tome da piše, da istražujemo o tome, i to je jedno 20.000 evra košta. Nije 20, 10.000 evra, ajde, na primjer, da bi ja mogao sve da podmijem. Mislim, lupio sam sad cifru, razumeš, ali, pa ne, ali to košta, brate mili, ovoliko napisati. Onda sve to naučiti, pa izvežbati sve to, da bi ja došao kod vas u firmu da pričam samo vama. Dakle, ja dolazim sa svojim tekstom, ja pričam to svoje, naravno ću vas da spomenem, e, drago mi je što sam kod vas, pa ću malo da se nadovežem nešto na vašu firmu, malo da zasolim, znaš, ali 20 minuta. E, pa ne, nešta, ovo sad što si pričao je strašno bitno, zato što mislim da ljudi koji vas angažuju i koji žele od vas, evo baš ovo što si sada pričao, ja sam to i hteo pre toga da kažem, moraju da budu svesni koliki je to rad, da bi mogli da shvate da to što im vi date kao cenu, da to bude njima prihvatljivo. Jer ja sam kroz prodaju i kroz svoj neki posao shvatio da svaki proizvod može da se proda. Ali da ti moraš na tome koji to kupuje, da on bude svesan toga. Da kad mu razložiš tu cenu, on bude svesan koliko je to rada. E zato ja mislim da, i zato sam i hteo da iskoristim ovu emisiju, zato što se ja donekle sa vama ono kao stvarno poistovećujem. Znaš, iako ja nisam stand-up komičar, ali sam opet u nekoj profesiji i uvek želim da profesije koje nisu shvaćene, u tom nekom suštinski shvaćene, znači naravno svako ko dođe i gleda vašu komediju i plati tu neku kartu, on je došao kao i u pozorište, on je svesan toga, ali neko ko te angažuje, kao eto, te korporativne varijante ili bilo ko želi da od tebe dobije to što ti imaš, taj talenat za kreativu, znači da li ja sad, ajde napiši mi ono, copywriting, neku foru za moj neki post ili nešto, ja moram da budem svesan koliko ćeš ti vremena u tome da utrošiš da bi ja dobio to što tražim od tebe. Tako da zato mi je bilo bitno da ovo sve ispričaš i mnogo mi je drago, eto. Imaš onu priču kad je Picasso na salveti nacrtao nešto kao škrabotinu dok je sedao i pio kafu. I dolazi jedan čovek i pita ga kao, izvinite, da bi mogao da dobijem tu salvetu, pošto ovaj treba da baci. I on kaže, tipa, ono, 5.000 dolara. I on kaže, 5.000 dolara za minut. I on tipa kaže, 70 godina i minut. Znaš, da. Toliko godina ja sad lupio sam 70, da, nije imao toliko godina kad je umro. Jasno. Toliko godina ja to radim, znaš, nije to samo minut. Pa jeste, to je nešto što ljudi nesvataju i to je i neka moja poruka ovog podcasta, kada sam i prvenstvena ideja toga jeste da ja kroz ovaj podcast pokažem ovi ljudi, da li oni imali sada 35-70 godina, evo najstariji mi je bio Nikola Rackov, čovek koji je u penziji, koji ima skoro 80 godina, koji je naš najpoznatiji pijanista, profesor, i mi smo prošli njegov život da ljudi shvate da to što je on danas, to što si ti danas, nije pre 5 mjeseci, nije ni pre 5 godina, nego potiče od dede, brate, švabe, razum. Mislim, tako je, naš, pa sigurno da ima nešto u tome, da. Znaš, i onda ljudi mogu da skapiraju kako, zato jeste to, zato sam ja i krenuo sa tobom u ovaj razgovor od toga od početka, da bi ljudi shvatili šta je to potrebno i šta si ti povukao. Znači, ti si bio novinar koji je imao opet neke scenske nastupe. Znači, nisi ti došao na stand-up i bio kao, puh, i to je neka veština, i to je neka veština koja se pokupi, kapiraš me, znači svako da neku svoju crtu, ne znam, eto kažem ti, juče sam snimao Srđana koji je, ono, profesionalni sudi, brate, ono, sve, evropska, svetska takmičenja u fudbalu, sve lige moguće i naše i strane i tako dalje, a čovjek je komercijalista i znaš šta mi je rekao? Kaže, ja kad osudim, ja moram da prodam odluku. Znači, razumeš šta ti govori? Znači, on je svoje veštine prodaje primenio u to. Znaš, tako isto i ti. Sada ću ti reći, baš ja sam trenirao fudbal, do 22. godine sam igrao fudbal i reći, naravno, da nisam bio dovoljno dobar. Či se bavim stand-up komedijom. I imali smo neku, pazi, trening utakmica. I kao, bio je jedan višak, je tako, znači 11 na 11, ono bilo se 23. I sad uvek se jedan menja da sudi. I ja sam sudio u jednom trenutku. Prvi put sam tad sudio. Mojim drugarima sudim, kao. Trčim i sad, da li ofsajd ili ne, ja ne vidim, ili tako, pošto nemaš pomoćnog. I nisam ni ja siguran, ja u pištaljku, kao, znaš, ono, kao, možda jeste, možda nije. I sad, ovi jedni ofsajde, ovi drugi drugari dolaze, ovo bukvalno da me bio, jesi normalan majmun jedan. Jel ofsajd ili nije? I sad ja sam u fazonu, pa ne znam.
evo vi odlučite. Da, da, da. I kaže meni trener, slušaj, kaže ovako, ako donosiš neku odluku, to važi i za život, donesi je kao da si 100% siguran. Ofsajd je, nema rasprave, nema, marš nazad bre, nema rasprave, ne znam i dalje da li je, ali nema rasprave, ja sam, pokažem. Tako je, ja sam rekao da je to tako, to je to, moraš da prodaš. E, vidiš, ovo je sad dobar šlagord za ulazak u, u varijante kad se ti zbuniš. Znaš, znači sada si ti taj koji mora da proda foru na tom istom stand-upu i da kaže, znaš, što ti kažeš, mislim, to sam gledao u nekom tvom intervjuu, oni neće primetiti da sam se ja zbunio. Tako samo je. Moje kolege koji znaju na pamet moj tekst. Tako je, tako je, tako je. Tako kako je. Ti reaguješ u tim situacijama? Mislim, znaš, ono, ok, sad si u treningu, ali ajde, kroz neki razvoj. Pa pre svega, hoću da kažem da nam se često dešava kada imaš, naprimjer, neke te korporativne nastupe ili kada uslovi nisu najbolji za stand-up komediju. Što to znači kada uslovi nisu? Shopping center. A. Imaš binu, ljudi prolaze, odzvanja, ništa se ne čuje, niko ne može da te prati. Pazi, Al Pacino da stoji u tržnom centru, nikoga ne bi šljivio 5%, razumeš? Ono, ljudi prolaze, kupuju, ne zanima ih, žena kupuje, deca trče, koga boli uo šta Olman priča. Ali dobro, kao okej. Okay. Često sad i ne prihvata to, ako baš fali para, onda prihvata. E, sad je čovjek, znači, ima će... svoj, ima emisiju, brate, na Grandu i vole ga. Da, da, da. Sad ima redovno primjer. To. I ovaj, onda odeš tamo, tebi se ne izlazi, tebe je blam. Ti crveniš ovako. I to samo mi komičari znamo kako se osjećamo, gledamo se međusobno. Joj, brate, ne izlazim se. Ali izlaziš i dobro veče, daj smo raspoloženi. Goriš i razmišljaš o cifri, znaš. Ovaj koji ćeš da dobiješ. A to da ja gledam da. Sam kroz cifri. Ne, o cifri koji ćeš da dobiješ. Znači, dešavaju se toliko nelagodne stvari, znaš, da te ljudi... Zato, ono, sad, kako smo već iskusni, biraš, bre, gde ćeš da nastupaš, znaš. Neko te zove, imam ti ja kafanu. Mile će pjevati, iš malo posle pričat. Nemoj, druže, molim te, razumiješ. Bolje ja da pričam, pa onda peva, jer oni će se ponapijaju. Izvinite što sam koristim bosanski naglasak, ne znam zašto, ali smešnije mi kao kroz bosanski, tako da nemam ništa protiv bosanaca, šta više volim ih. A više, rekao je ne voli Dimitira. Da. Ne znam ja da je Dimitro. To. A kako se snađeš sa tim, da ti, kad ti ne prođe fora... Pa kažem ti... Ne misli kad ti ne prođe fora. Verovatno brdo fora ne prođe, mislim, zato što... I to je moje sljedeće pitanje. Ali me interesuje kada zabaguješ, zaboraviš tekst, nešto se desi, što ti kažeš, neko ti smetne ono, neku priču, vamo, namo, i sad ti u trenutku moraš da... Vidi, desilo mi se, to je kada je novi tekst u pitanju. Aha. E, onda ti se desi da zaboraviš šta sam ono trebao, znaš... U tom smislu, ovaj, kada ja sam toliko već ponavljam šta je svoj tekst, ja nekada pričam tekst i razmišljam, možda ćemo posle da odemo ovde da popijemo pivo, vamo, automatizacija. Ovo ti ide, da. I onda se u trenutku trgneš, evo te, kao, daj, koncentriši se. Kao kad voziš auto, znaš, jeste, ono, jeste. Dođeš do kuće i kontaš, ujebo te, kad sam kažem. Kad sam ja prošao raspisnicu. Da. To je to. Milion puta mi se to desi. E, a sa novim sad tekstom... Sad ređe s obzirom da imam dete. E, bravo, tako uvijek je. Uvijek se, brate, prešaltam, kažem, čekaj, vozim nekoga. Jel. Tako je. Uglavnom, da. Desilo mi se jednom u Novom Sadu, radim novi tekst, i treba da glasi ovako zadnje foru. Ali mnogo, ja sam mnogo zakomplikao tu foru, zato sam se zbunio. Čekaj, deminutiv od vuk. Nastao je muk, a bla, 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 deminutiv od vuk. Treba ispred kao Vučić, nekaj, kao. I sad kao, bla, bla, muk, deminutiv od vuk, i ja krenem kao to, da, bla, i sad idem, i već kontam, nisam siguran kako treba ovo da kažem. Jako je bitan red reči u rečenici kad pričaš, da bi ispala fora kako baš treba. I već kontam, a ovu reč nisam trebao da kažem, ovo sam trebao posle, i krećem da bagujem, i u tom bagu zaboravim rimu, i kažem, i nastane muk, i muk stvarno, ja ne mogu da setim reč deminutiv. I ja bukvalo, i... Brate, 100 ljudi bulji ovako meni u fazonu su, šta će sada kaže? Sad oni... Očekuju pik. Da, možda je sad to deo nastupa, da. Kad ja pravim dugu pauzu, ali sad je već neprijatna pauza, znaš, moraš da znaš tajming, ono, kad treba da ispucaš foru. I ja ne mogu setim. Ali, znaš kako ti radi mozak, kako...
kao listaš, da. Sve ti pade na pamet, gole sise, tange, ne. Znaš, samo to što treba, ne. I ja kažem, a to treba da bude kraj. Vuk, ha, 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 aplauz, prijatno, doviđenja, vidimo se. I ja kažem, ljudi, ja sam zaboravio šta sam teo da kažem. I oni... E, sad sam ja očekivao isto velik smeh i bukvalno je bilo... Pa, za muk. I ja, sad mora improvizacije. Sad moraš da vadiš još neku temu. I ja kao, e, sam vam pričao kad sam bio na moru. Znači... E, a ne da sam im pričao, nego znaju na pamet. Da, a svi znamo, jebote. Da. Ao, brat, da. Tako da, ali kažete, to je bio novi tekst i to mi se ne dešava često. Tako da, ne znam, tekst ti napreduje, što ga više puta izvodiš, što napreduje. To je moje sledeće pitanje, zato što meni uvek asocijacija za, eto, tu baš temu, što ti kažeš tekst napreduje, predstava Radovan III, koji se nikada nije izvodio u onom izvornom tekstu kako je napisan, nego ga je ovaj Buraz improvizovao i ako si gledao sad i predstavu posle godinu dana ili ne znam, tako posle 10-20 predstava, ti gledaš potpuno, mislim, ne potpuno drugu predstavu, ali gledaš puno novi, da, novi, puno novi fora. Ovaj, i sada, baš sam to htio da te pitam, pošto sam svesan toga da ti kada napišeš prvi tekst, tebi nikada to nećeš dovesti do savršenstva i ti si toga svesan i on ide u eter takav kakav jeste i svesan si vjerovatno sada posle ovog iskustva, nekog iskustva, bare meni tako deluje, da ti ćeš sigurno te fore malo, naš onako, oblikovati. Nećeš u potpunosti ih izbrisati ili dodati nove, ali ćeš oblikovati, možda i dodaš neke nove, sad ćeš mi o tome pričati, ali kako izgleda taj proces, koliko si ti svesan i možeš da prevrtiš film posle, ne znam, sat i nešto, koliko ti traje nastup ili koliko traje, ne bi. Pa ovo je, šta nas je snašlo, sam izveo prvi put u Rumi u februaru ove godine, a 23. decembra radim poslednji put i to će Rumljani najbolje da vide koja je to razlika. Razlika, meni je ostao snimljen, moja treća izvedba šta nas je snašlo u bluzi pivo u Cetinskoj i gledao sam ga nedavno, to nije ništa. Znači, to nije ništa ono što ja imam danas. Znači, to su neki obrisi, bukvalno. Aha, kostur možda kao. Znači, da. Ono, temelj, to je bio temelj, kao kad te zove drugi na plac i kaže, vidiš, ovo su temelji, tu će biti kuhinja, tu će biti dnevna soba. Više ti otprilike kažeš, je lepo, ali baš ne mogu to da zamislim. I onda te zove kad završi kuću. Znaš, i kažeš, je, vidiš kako sam ti rekao. Ali šta si izmenjao, šta? Potpuno fore si neki promenio ili si ih nadogradio, kako to... Ma, da, prvo sam nadogradio. Naprimjer, ranije sam imao početak slepi miš, nije video koronu. I kao, to je jedna fora. I sad kao, zašto nije video koronu? Pa sam tu nešto malo imao, sad se tu pojavio i golub. I golub koji leti, pa ovaj šeta, pa sere po spomeniku, pa čovjek na bicikli. Aha, aha. Sad od toga imam... Priču. Potpuno možeš da napraviš celo minuta, stand-up. Da. Pa sam imao neku... Prvi put kad sam taj u Rumi radio, 25 minuta mi je trajao show. Jer imao sam papir, kao, aha, dobro, ovo, tap, dobro, nisam ni ja siguran kako se, moraš da vidiš kako se tačno slažu rečenice, a, nisam dobro složio rečenicu, vidiš, ovo može treba na kraj da ide, buf, kažeš na kraj, to je to, znaš. Znači, ti ga lagano gledeš. Inače, stand-up, kada probaš, nikada se, mislim, nije nikada, radi se. Ne bi trebalo da se radi, imam novih sat i po, evo me. Nego 5 po 5 minuta. Ja sad radim stari show. Bacaš. Ajde ubacim novih 5 minuta. I pa, ubacim novih 5, vidim šta prođe, šta ne. Zapamtim, zapišem. Dobro, prošlo 5 po 5. Pa onda spojiš. Ajde spojimo 15 minuta, ovo što sam probao. Pa spojiš, pa uvežeš to. A koliko možeš, to je isto i moje sljedeće pitanje, ali prvo ovo da mi odgovoriš, ti si tu u adrenalinu. Koliko možeš uopšte da prekopčaš ili uvek te neko snima, zapisuje, kako izgleda cijela taj tvoj proces, jer nekako ja kada se nađem u nekoj situaciji, eto, ajde, polazim od sebe, mnogo teško mogu baš adekvatno da procenim šta sam, ili kad sam u nekom konfliktu, pa sad trebam da analiziram taj konflikt, da. Znaš, mnogo mi je teško da vratim film i da kažem, baš sam ovde ovo uradio, znaš, to sam, na primjer, pokušavao da radim kada s nekim radim prodaju, pa analiziram, jer sam mladi, kao hoću da napredujem, šta sam pogrešio, kako ovako, kako te izgleda taj tvoj proces, koliko ti možeš se setiš uopšte? Kao kad se svađaš sa devojkom, da. Te sećam. Znaš da devojke sve pamte. Da. Rekao, pa kad smo se svađali, ja sam ti rekao, ne, ti si rekao da, a ja sam, ja ne mogu čak ni da, ali onda moram da glumim ko sudija. Ne, rekao sam, nemam pojma, brate mili. Nikad ne priznaj ribi. Da.
kako znam ko je šta tačno rekao, znam kontekst o čemu smo pričali, znaš, ono kao da sam ja bio s dve ribe. Šalim se, šalim se, ali znaš kao, ne znam. Šta si mi pitao? Da, ja sam ono kao, i kao što sad, noge na ramena i ono kao idemo, utri. Da. E, da li pamtim? Da. Ne, često se desi da improv ne zapamtim. Aha. Često se desi da improv ne zapamtim, jer to izleti iz tebe. A. I onda ako ti neko ne kaže od kolega, brate, ono ti je bilo dobro, vidiš, ili uzmeš da snimaš kad ti je novi tekst. Telefon ili nešto, staviš negdje, to nije bitno da je dobar snimak. Pa da, bitno je samo zvuk da zapamtiš. Pa bitno je audio, uzmeš, staviš pored. I onda posle se hvataš na to, tako da. Mm-hmm. Kažem ti, gledao sam taj snimak treći put kad sam izveo Šta se snašlo, ono, 45 minuta je ta trajalo i morao sam da ubacim još stare tekste, jer nisam imao. A i ti novi nisu bili razrađeni. Čak sam jedan deo izbacio, imao sam neku priču u Evropi, upoređujem Evropu i Srbiju, i to je nešto tako bilo, ali nije baš nešto klizilo dobro. Mm-hmm. I vremenom kako sam nadogradio ove tekstove, to je nabubrilo na sat i 40, a ova Evropa mi je bila slabija, samo sam je šutnuo. Mm-hmm. Čak imam onaj ceo online deo koji je dobar, kako je danas sve prešlo online, gostovanja, muvanja i seks, kao sve je prešlo na online. Čak i često ne stignem to da ispričam, zato što se ovo tako dobro uklapa i ima neku, znaš, ima neku živinu. Živinu, da. Ima neku liniju po kojoj ide, znaš, i onda neko mi se ne uklopio, dobar je deo, taj online, baš dobar deo, kao ne stignem da ga ispričam. Evo, posljednje pitanje. Šta misliš, šta je tebi kao osobi, koje su to neke vrline, mane, neki, ono, neka stvar šta tebi stand-up doneo? Sad smo pričali o tome šta je u tvom životu sve donelo tebi što si uključio u stand-up tvoje, ali šta misliš, šta je to osnovno što jedan profesionalni stand-up komičar kao profesija donosi jednom čoveku? Ne znam da si razumeo moj. Prvo ću ti reći šta je mana. Mana je... Lepo je, mnogo se putuje, mana je, mnogo se putuje. Da. Ako hoćeš da imaš ženu i decu, ili ozbiljnu devojku, znaš, kao, vrate mili, 10 dana si ovde, 15 si ovde, ona te zove, skin si, gde si ti, stalno u kafani, ili u... Ja radiš u kafani. Tako je, pozorište, posle ide u kafanu, dakle, taj neki život, kao pevač, otprilike. Da. Tako da to jeste jedan mana. Druga od mana jeste što, često pitaju da li su komičari depresivni. Nisu depresivni, nego koliko ti luči ovaj stand-up, koliko ti luči endorfin i adrenalin, toliko te ispušta nakon toga. Mm-hmm. Znaš, ti si ovde, znači stalno idemo ovako, znaš. Ti si pre komog dvorana, ono, 1000 ljudi, ludilo, znaš. Nakon toga ti padaš dole i onda su te oscilacije su dosta velike. I treće, bar što se mene tiče, retko šta može tako da me iznenadi i obradu i da budem srećan kao što je ta neka energija od publike. Znaš, sećam se kad mi je ono rekla bivša devojka, kao idemo na more, jesi srećan? Ja sam kao, dobro, idemo na more. Bio sam 4 puta ove godine tamo nazad, odradio, vratio se, bio na moru. Znaš, kako si tako ravan, idemo na more. Ja nju razumem, znaš, ono, radiš od 7 do 4 svaki dan, jedva čekaš da dođeš na more. Meni sad to kao više nije taj neki adrenalinski šok kao ide na more, da. Jer imaš mnogo veći ovaj gde te publika diže i to. Ali, pazi, to ja pričam. Zamisli kako je Čoleću, zamisli kako je bilo ACDC-u, znaš, i stvari kako ime i dalje. Danas, da. Ili kako je Queen-u, koje su to ludila, ono, nije i čudo što se ljudi pucaju svim i svačim, da li ti to kamere su gasile? Ne, da. Da. Pucaju se svim i svačim, nažalost, razumeš, ali stvarno te dovodi baba do toga, naravno ja se ne pucam, nisi čim, pijem pivo i to, volim da pijem pivo, tako da to mi je dovoljno. A, dobro. Tako da, ali ima lepe strane, naravno. Šta si me pitao, kako živi? Kako žena, kako deca je. Dobro, ne vez. Šalim se, ne, ja obično volim to da na kraju pitam, ali evo sad si dao ono što sam teo još dodatno te pitam, to oslobađanje posle nastupa, ali eto, odgovorio si da je to veliki, veliki šok za tebe i za organizam
kako to hendluješ? Znači, da li tu ima neke tehnike koje koristiš ili kao samo mi je potrebno jedan dan da se izduvam i to je to? Pa ne, nekad doneš drugarima, ono kao, ako ste zajedno, tipa, vi nastupate vas par komičara, odete, ono, sednete negdje onako, ali ne negdje na muziku da trešti to. Ne, nisam mislio to. Odete, iskulirate, popijete pivo, malo popričate, ništa, brate, sutra daš, odeš da spavaš, sutra dan, ono, sasvim normalno, iskuliraš kod kuće. Ništa se dobro, ne, zato što ono, ja ne znam, nisam nikad doživljavao toliki adrenalin, pogotovo kada publika ti aplaudira, kada, znaš, ono, tvoj ego raste, vrati, znaš, ono, raširiš ruke, ono, znaš, ono. Pa jeste, ali tu treba da ostaneš isto, ono. Jeste. Evo sad, Komog dvorana, iskreno da ti kažem, nisam stigao da uživam ni u jednom trenutku, zato što je sve nešto, ej, ajde ne pretjeram, ajde poslije ću, ajde, izašao sam kao nastup dobar, ba, aplauzi, smeh. Završavam, izlazi Srki Jovanović, neko, ajde, neću dugo da zadržavam, treba da izađemo svi da se poklonimo, oni svi aplauz, ja se na brzinu poklonim i pobegnem. I svi kao, brate, što su tako brzo pobegu zbine? Ma nemam pojma, rekao, šta sad tu, da se klanjam, odradio sam svoje. Idemo, Srki proziva redom aplauz, ne znam, Perišić, Dabanović, Olman, izašao ja aplauz za sve, mi se poklonili. Dobro, rekao, i ovo je već prošlo, ok, idemo sada tamo u Lisabon, iza ona sala, kao da cirkamo, doći se tu ljudi, došli ljudi, ono ludilo, njegovi, moji, svi tu oko nas, znaš, donesi ovom ovdje, ovo, kada dobri ste bili, pa, sat vremena oni otišli. Posle toga ja došao kući i kao, jevate, ja nisam stigao da uživam u ovome, znaš. Stalo, kao nešto. To me podsjeća na moju svadbu. Znaš, ono, majke mi, brate, znači, ono, ja mislim da mlade i mladoženja uopšte ne mogu da uživaju na tvojoj svadbi. E, verujem, to je to, brate. To je to, da. Evo, sad mi je bio rođendan, nije svadba, rođendan, isto. Došli mi, ono, ljudi, bilo se 20. Ja sa svakim po dve rečenice. E, i sa svako nešto, čekaj, ovo me zove. Brate, oni se proveli, ja se umorio. Tako, poenta... Zato neću više nikada se ženim, kao to je to, brate, sad sam završio. Poenta ove priče jeste, što treba sebe da naučim, da uživam u trenutku. Jest. U tom trenutku, tih 6 sekundi koliko dobijem aplauza, da budem svestan toga, evo, to je tako. Nagrada. I da dobro, na nastupu uživam u stvari, ali i poslije kada ti dobijaš nagradu za to što si ti njima dao, treba da uživaš u tome. Jer ako čekaš nešto da, kao samo da ovo prođe, znaš, tako, nećeš uživati. Evo. Hvala ti puno, brate, moj, mnogo mi je bilo lepo, nadam se da si uživao. Uživao sam u trenutku ovih trenutka 2 sata. Mnogo ti hvala, meni je stvarno prijelo i znao sam da će komunikacija sa stand-up komičarom da mi bude ovako lepo, znači ono, ne svakidašnji. Da, hvala tebi, želim ti puno sreće sa ovim podcastom, vidim da je lepo gledan i drago mi što sam bio. Hvala ti puno. Ćao. Ćao, ljudi, vidimo sljedećeg petka.